Istina na kanalu. Nema me dugo, jer se ne osjećam baš najbolje i nedostajem, znam. Evo, snimam upravo kako izgleda napolje i kako je napolju. Malo je prohladno, mislim proleće je, ne volim ga. Jeste prohladno, ali nije loše. Duva neki vetar, ali preživet ćemo. Što se tiče mene, streamovat ću kada mi bude bilo bolje i jednostavno ne mogu da radim nešto kad se ne osjećam dobro. I eto,